A sad mi se jede žele. Kuvajte. To je lako. Treba mi sveže voće. Uzimam višnje, prelivam ih vodom. Zatim dodajem želatin. Mešam sve i sipam u kalup. Odlično. Sada to stavljam u frižider i čekam. Tako je. Ovog puta sigurno neću prepustiti pobedu baki. Dakle, sipam želatin u činije. Zatim uzimam sirup od mente. Odlično, promješat ću sve. I sipati u kalup. Sve mora da bude savršeno. Šaljem u frižider. Dakle, jedan moj žele već spreman. Hajde da ga isečemo. Tako je. Prebacujem komadiće u kalup. Sipam kuglice, prelivam s mesom i preostaje samo da stavim sve u frižider da se ohladi. Baka je opet zaspala. Moram da je pomerim. Tako je teška. Smislila sam. Stavit ću je na skejt. Eto tako. Hajde, bako. Tako je. A sada odlazite. Ćao, čao. Otvaram frižider, stavljam ovdje moj žele. Bakin žele je već spreman. Izvolite. Šta? Gdje je otišla baka? O, ne. Ups, kasno je. Šta ja da napravim? Kakva je to buka? Nije mi jasno. Moj žele još nije gotov. Šta da radim? Ukrašću žele od šefa. Ona ga je onako ima puno, neće ni primetiti. Odlično. O ne, primetile. Ups, samo da ne posumnje na mene. O, bako, ovo je tvoje. O ne, gde vučeš baku? Ne, nemoj. Joj, izvini, bako. Okej, dakle stavit ću žele u činiju, ukrasit ću igračkama i gotovo. Što? Baka je sredila šefa? Baš smiješno. Šefe, pratim vas. Dakle, vadim žele, stavljam ga na lepu tacnu, zatim ukrašavam kremom i višnjama. Lepota. Jao, stvarno je lepo. Nema veze, i moj žele je spreman. Wow, ispalo je prelepo. Treba odseći pače. Gotovo. Nate, prijatno. Ja volim žele. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda cool. I ukus je dobar. A koji sad izaberem? Probat ću plavi. Kako je ovo odvratno! Šefe, to je užasno! Nije uopšte ukusno! Loše ste uradili posao! Okej, sad ću probati žele od višnje. To je ekstra! Ali ipak, pobedila je Rose! Čestitam! Tako sam srećna! Ćao svima! Ćao, čao! Želim ovakvu prelepu tortu. Naravno, bit će urađeno. Uzimam kalup. Treba da ga saviješ. Da, trenutak. Eto, završio sam. Super. Skloni ruke. Ovo je moj kalup. Sad ću napraviti oblik srca od ove kore. Zatim uzimam čokoladni fil. I dodat ću ga na moju koru. Tako je. A zatim sve treba razmazati po celoj torti. Pa šta? Sad ću ti pokazati kako treba. To je preukusno. Ja ću napraviti tortu od 2 boje. To će biti prelepo. Jedna polovina će biti crna, a druga roze. Gledajte kakve lepe šare pravim od fila. Ja sam pravi majstor. A sad mi treba okrugli kalup. Napravit ću rupu u sredini. Da.
Zatim uzimam ovaj žele sa Skittles bombonama. Joj, to izgleda predobro. Ne mogu da odolim, moram da probam. Jako ukusno. A sipat ću to u sredinu moje torte. Da, dovoljno. A sada treba zatvoriti rupu. Vraćam koru na mesto. Dobar posao. A ovo je za tebe, izvoli. Za mene? Zašto? Ne, meni to ne treba. Okej, ovo sklanjam. A sad mi treba mlečna čokolada. O da, to će biti jako ukusno. Pogledajte kakav dobar uređaj imam. Stavljam komadiće čokolade unutra, zatvaram i stiskam čokoladne špagete u moju tortu. Tako je. Mislim da je ispalo super. Daj mi da probam. Hej, stani, ne može! Dakle, nastavit ću. Još imam ukusne bombone. Pogledajte kakav je fil unutra. Okej, hajde da što pre ukrasim moju tortu. Počinjem. Wow, izgleda prelepo. Keksiću, gde ćeš? Vrati se. Obožavam Oreo. Stavit ću ga na crnu polovinu torte. Tako je. A na roze polovini će biti roze keksići. Hej, pazi šta radiš. Wow, pogledajte kako divno je ispalo. Zadovoljan sam. Pa da, nije loše, ali moja torta je bolja. Probaj. Wow, svaka vam čast. Hoću da probam prvo ovu tortu. Wow. Jako je ukusna. Sviđa mi se ovo punjenje, svaka čast. A sad ću probati ovaj keks. Pa to je Oreo ekstra. Okej. Idemo dalje. Vreme da probam drugu tortu. Uzet ću jedno parče. Izgleda primamljivo, ali bitan je ukus. Ukus je fantastičan. A šta je ovo? Maltesers. Ekstra. Znate šta? Odlučila sam. Pobedila je ova torta. Da. Moja prva pobeda. Super. Wow, tortica. Ona je tako lepa. O ne. To je zli podmukli labubu. On jede moju tortu. Oho, gledajte, i ja imam 2 labubua. Čekajte, je li on sve pojeo? Nevjerovatno. Pa onda napravite za mene novu tortu u obliku labubua. Dobro, ja čak i znam šta treba raditi. Dakle, prvo uzimam čokoladu. Nju treba izlomiti u šerpu. A posle rastopiti na šporetu. Uključujem i čekam. Odlično mi ide. Ona već postaje tečna, super. To je baš ono što mi treba, savršeno. Dakle, zatim sipam čokoladu u okrugli kalup. Rasporedit ću čokoladu po celom kalupu, ovako. A sada treba da se sve ovo stegne, koristit ću sprej za hlađenje. O da, brzo i efikasno. Odlično, sve se steglo. Dalje vadim čokoladu iz kalupa i ređam kore unutra. Kora, krem i tako dalje. Da, odlično mi ide, to će biti nevjerovatno. Mislim da je dovoljno. A sada treba spojiti 2 dela. Tako je. Uspelo je. Savršeno ravna lopta. Sad će da mi isklizne iz ruku. Ne hvatajte je. Ne sme da se razbije. Sad ću je uhvatiti. Uspeo sam. Nisam se džabe bavio bejsbolom. Hvala. Moja torta je preživela. Dakle, sada moj loptici treba njuška.
A uz pomoć ovog čokoladnog krema ću napraviti dlake. Da, ispalo je baš onako kako sam hteo. Super. Zadovoljan sam. Bako, kako vam se čini, jeli? Meni se sviđa. Ostalo je dodati uši. I sad je to pravi labubu. Kakvog je htjela mala Sophie. Dakle, kod mene je sve jednostavnije. Ja sam odlučila da napravim svoju omiljenu pitu sa domaćim džemom. Sipat ću ga na testo. Tako je. A odozgo ću da stavim mrežu od testa. Sad ću razvaljati komad testa. Da, tako je. A zatim treba odseći sve suvišno. Ovog puta ja neću napraviti samo mrežicu, već njušku omiljene igračke Sophie Labubua. A njoj će se sigurno dopasti. Stavljam u rernu i čekam. Jess, vreme da spremiš nešto, a ne da se igraš. Hajde, kreni. Dobro. Dakle, meni treba žvaka. Sophie je sigurno voli. Treba mi puno žvake. A dalje ću razvaljati rukama. Tako je. I napraviti od toga 2 kuglice. Ova žvaka baš podsjeća na plastelin, tako da ću samo napraviti igračku. Ostalo sve spojiti. Gledajte, moj labubu je spreman. On je sav od žvake, baš cool, zar ne? Otkud takav divan miris? To je moja pita, draga. Pogledajte kako slatko. Eto, ja sam završila. Sophie, možeš da probaš. Prijatno! Wow! Vi ste zaista napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Čega da počnem? Od pite? Ona je tako zanimljiva. Miris je ekstra. Probat ću. Da! Ova pita je sa džemom super! A sad ću probati tortu u obliku roza Labubua. Kako je tvrda! Ne mogu da odsečem pače. Dobro, onda ću probati ovo. Jako ukusno. Čekajte, pa to je žvaka. Ali htjela sam tortu, a ne žvaku. Ne, ovo neće proći. I konačna posljednja torta. Čokoladni Labubu. Izgleda tako privlačno. Da, to je jako ukusno. Meni se veoma sviđa. Šef je pobedio. Zaista? Jeste li čuli to? Prva pobjeda je moja. Što se tamo dešava? Labubu, posluži se. I za tebe sam ostavila komadić. Njemu se sviđa. Kako slatko. Želim tortu sa svojim omiljenim Skittles bombonama. Lako. A bitno je ne štedeti bombone. Treba ukrasiti svu površinu torte. A onda će biti mnogo lepa i slatka. A da bombone ne padnu, uradit ću još nešto. Moram napraviti testo za to. Treba mi brašno, mlijeko i jaje. A sad to sve dobro mešam. Skoro sam završila. Sad testo treba razvaljati i seći na dugačke kriške. Tako je, odlično mi ide. Ovim trakama ću pokriti bombone. Sad torta može da ide u rernu. Svaka mi čast. Sad se mogu odmoriti. Ne valja spavati tokom kuvanja. To je neodgovorno. Jel vam se sviđa moja tortica? Pogledajte kako je lepa i ravna. Ali to nije sve. Želim da sva torta bude šarena. Da bih to uradio, treba će mi fen za kosu, uz pomoć kojeg ću rastopiti boju sa bombona. Savršeno. Ostalo je samo dodati bombone. Tako je. Jo, izgleda da je torta spremna. A vreme je da je izvadimo iz rerne. Sigurna sam da će se Betty dopasti ova lepota. Dala sam sve od sebe.
Nije loše, ali moja torta je svakako bolja. Mislim da je to pravo remek delo. O, da. Čekajte, moram i ja da spremam. Moram hitno ukrasiti tortu slatkišima. Za to ću koristiti specijalni uređaj. Ali, kako upravljati ovim? Treba mi bombone na torti, a ne po celoj sobi. Ups. Pa, to je to. A, Betty, vreme je da izabereš ko će biti pobednik. Prijetno. Wow, sve torte su veoma lepe, osim one što je Emma napravila. Ali možda je barem ukusna? Pa nije obična torta. Da vidimo kakva je ova torta. To je mnogo bolje. Bako, tvoja torta je veoma ukusna. Ostalo je da probam torticu kuvara Zaka. Izgleda mnogo dobro. O, da, a ukus je još bolji. Poješću svaku bombonu. To je nerealno ukusno. Zak, pobedio si. To, znao sam da će tako biti. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. O, to je torta. Njam, njam, njam. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. Ti sedi ovde. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte! Danny nije ništa smislio. Čak ni čokolade ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju. A zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Danny, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo
ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. O, a ko je to? Labubu, baš je sladak. O, i ukus je ekstra. Zadovoljna sam. O, čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. O, to je nešto neobično, ali sviđa mi se. A kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se, stavljam like. Ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Wow, koliko ukusne čokolade. Sad ću da je učinim još ukusnijom. Wow, lepota. Prelepo. O, tačno. Hoćemo da ponovimo? Kakav miris. Hajde da brzo sipamo čokoladu u kalu. Da, tako je. Polako. Gotovo. Pogledajte. Ispala je čokoladna jagoda. Lepota. Hej, Jennifer, ne smetaj mi. Dakle, unutra ću dodati još malo voća. Tako će biti još ukusnije. O, da. A sada uzimam šećer i pavlaku. U jednu činiju sipam pavlaku, a u drugu šećer. Odlično. I čekam da se šećer istopi. Tako je, savršeno. A sada dodajem pavlaku i miješam. O, to mi treba. Sipam to sve u našu bobicu. Sjajno. I na kraju zatvaram jagodu. Baš je lepo, da? Da, bako, to je super. A sad je moj red. A meni će trebati flaša i čokolada. Sipat ću je unutra, tako je. Aha, toliko će biti dovoljno. Sada okrećem i... Eto, napravila sam čokoladnu flašu. A vreme je da sipam bombone unutra. Odlično. I još mi treba nalepnica. Zatvaram i to je to. Jao, svašta. Dakle, pažnja. Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Pobeda će sigurno biti moja. Prvo ću sastaviti tortu. Kora krem i tako dalje. A sad ću odseći višak. Aha, i malo ovdje. To je to. Planiram da napravim čokoladnu tortu u obliku automobila. Aha, to mi neće trebati. Još par dodira. To je to. A sada pokrivam naš automobil kremom. A sada treba sve razmazati. O, da. Dobro mi ide. A sad mi treba tečna čokolada. Sipat ću je na auto. O, da. Kako lepo curi. Ostalo dodati detalje. Točkovi. Svetlo. I posljednji dodir. Da. Moj auto spreman. O, da. A prijatno, draga. Jao, sve tako lepo. Probat ću prvo ovu flašu. Izgleda jako zanimljivo. Da probam. Što? Šta je to unutra? Wow, pa tamo su bombone. A hajde da razbijem ovu flašu. Da, tako je. Bam, bam, bam. Ovo je jako zabavno. A sada mogu da jedem sve zajedno. Mnogo lepo. A baš mi se svidalo. Idemo dalje. Pa to je čokoladna jagoda.
Verovatno. A unutra je voće sa karamelom. Sad ću probati. O, da. Sviđa mi se. I ostalo je posljednje jelo. Čokoladni autić. Zanimljivo. A kakav je ukus? O, ova torta je prelepa. Topi sa ustima. Dakle, koga da izaberem? Pobedilo je ovo jelo. O, to sam ja. Baš mi je drago.